Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u moju kuhinju. U ovom videu pravimo doručak šampiona. Trominutni, izbalansirani doručak, dakle ima proteine, ima masti, ima ugljene hidrate, vlakna, ima sve što mu treba. Vidjet ćete i sami, u svakom slučaju ovo je najviše nastalo zbog toga što mi svi pričaju: Vuče, nema vremena da napravim doručak, ja idem ovamo, idemo nama, pa jedemo pekare. Evo da vidite šta ovdje imamo, naravno da se jedu jaja za doručak, omlet, imamo jedan dobar batat ovoliki, zato što ćemo Martin i ja ovo da jedemo zajedno. Imamo baby spanać, može i običan spanać sa pijace da se koristi. Zgranuo sam se kad sam vidio da nemam spanać. Imamo grožđano ulje, maslinovo ulje sa tartufima, čisto malo da zamiriše, pavlaka, pa to mu je to. Daj da ljuštimo ovaj batac, sad ćete da vidite. Kako sam uljuštio batat, on je manje više spreman, samo treba da ga izrendam. Ovaj deo ovdje ću da koristim za đubre, zašto se to ne vidi u kadru, znaš tu foru. Ne znam da li sam ikad više renda. U svakom slučaju, nema nikakve mudrosti s ovim. Stavi se malo grožđanog ulja ili bilo kog drugog. I ovo se stavlja na dinstanje. Dok se ovo sve dinsta, situacija je sljedeća. Treba da slupamo jaja. Ja jedem 5, Martin jede 3. To je jednako 9 u slobodnom nekom množenju. Šalim se. Vidiš, brate, kad su ovako jaja sva različita, vidiš kakva su, to znači da su domaće. Kad ti daje onako sva ista jaja, iste veličine, to je prošlo neku selekciju. To su one kokije, brate, to su na steroidima. To ne valja, nemoj steroide da koristiš ni kroz kokije, ni ovako. To je to, osmica, stavljam so, stavljam biber, tajni sastojak. Zašto tajni sastojak? Zašto ću tek sad da vam otkrijem. Kurkuma, burazero, budu žuće jaja, onako imaš još veći tri prema tim jajima. A i kurkuma je dobra, dobar antioksidant, tako da ta. I posljednji sastojak u ovoj smesi je pavlaka. Zašto? Da bi kajgana bila kremastija, brate, zato što to volimo, u tom smo fazonu. Smutimo sve to. Ukoliko ne promešam ovaj slatki krompir, verovatno da će da zagori, tako da ćemo i to da odradimo. On će malo da izgubi svog volumena kad se ovo sve uradi i to će sve da bude strava. Ono što je mene začudilo je koliko brzo on bude gotov kad ga tako narendaš. Baš je dobra fora. I posljednji sastojak, ne tajni sastojak, spanać. U ovog puta baby spanać. Slobodno može veća količina. Ovo kako uđe u ovu toplu priču, tako onako izgubi na volumenu 85%. Tako da slobodno samo potopiti spanać u jaja i smesa je spremna. Sve što sad treba da se desi, da sačekamo još jedno 30 sekundi da ovaj batat malo nestane. I to je to. Batat je spreman, spremni su nam i tanjiri. Taman sam iskoristio ovih 30 sekundi bukvalno da sve rasklonim kako treba, da mogu da serviram. Evo, čim je batat spreman, situacija je takva da ovu smesu ubacujem i tome treba još bukvalno 30 sekundi. To je onda spremno, sad ćete vidjeti. Ono što ja radim dok pravim kajganu, sve vreme mešam. Zašto sve vreme mešam? Ne volim da se stisnu jaja onako, ne volim da budu onako dobro pečena, nego da to sve bude onako mekano i lagano. I s tim u vezi na kraju ću da dodam ovo maslinovo ulje sa tartufima, delom zbog mirisa, a delom da to ostane još malo onako laganije, kremastije i to. Sve smo uradili da bude kremasto. I evo ga, to je to, brat. To ne treba više se peče, uljice na kraju, samo da bude sve kako treba. Martine, brate, moramo i kajmak uz ovo da jedemo, definitivno. Okej, idemo za 100.
Doručak je spreman, brate, u 3 minuta. Ono što možete da uradite, ako hoćete još vremena da uštedite, narendaš batat uveče. I onda ga samo staviš u neku kesicu, nešto. Slatki krompir se dobro ponaša ako nema vazduh da oksidiše. Što se kajmaka tiče, znaš onu foru što kažu nemoj kao ovako da jedeš kajmak zato što će se pokvariti? Kod mene se nikad ne pokvari, sabijem ga pre nego što dođe u tu priliku. Tako da, eto drugari, imate jednu jednostavnu varijantu za doručak. Naravno, jaja treba praviti na 100 načina, treba ih jesti svaki dan. I sami znamo da ona nisu štetna, jel tako? Iako se priča, mitovi pričaju da su jaja štetna ako se jedu stalno, ali mi ćemo reći ne, nisu. Treba nam da jedemo masti, treba nam da jedemo tu kompletnu namirnicu i pokušavamo da jaja biramo iz što nekog prirodnijeg izvora. To je to. Prijatno, sad se mi bacamo na klopu, a možda i ti. Za ovo može da se koristi i običan krompir, malo ga duže peci. Aj, ćao. Aha, aha. Mnogo bre skupo ovo. Ajaaa.